Hvala Ivana, dobroveče, hvala što ste došli u Vesti. Ministre, prosvetari sutra izlaze na trg Nikole Pašića i najavljuju da sutra u školama neće biti nastave. Da li to vas zabrinjava? Naravno. Ali ne izlaze samo prosvetari, sutra je prema najavama koje su se mogli čuti u javnosti, sutra je neki zajednički protestni skup više sindikata javnih službi, pravosuđu, čini mi se i uprava. Dobro, ja vas pitam za vaš resor. Da li dobro, ali kad kažete izlaze samo prosvetari, onda to zvuči jedno. Izlaze kad kažete, drugi, izlaze kao i deo toga. Pa dobro, oni su to, da kažem, obnarodovali i sutra će izaći i to je naravno loše iz razloga što loše je ne zbog toga što oni protestuju, to je njihovo pravo, ali loše što pozivaju đake recimo da im se pridruže. To već nije ni pedagoški i nije logično. Mogu se boriti za svoje stavove, to sam stalno tvrdio, bez da to rade preko leđa đaka ili obrazovnog sistema. A ako je loše, šta vi možete kao ministar i vlada Srbije da uradi pa da poboljša? Jedan od razloga ovog štrajka je da se ukaže na, ne samo na plate koje su ovde sporne, nego i na to da je, kako kaže predstavnik sindikata, obrazovanje na margini u Srbiji. Pa znate kako, ja bi verovao u potpunost i iskrenost tih reči da sam slične rečenice čuo nekim godinama unatrag, kada je para bilo i kada ne bilo ekonomske krize. Jer u godinama, kada je to bilo? Pa posle u privatizaciju, tada je budžet bio enorman i pare su se očigledno trošile na druge svrhe i tada su pitanje plata doživljavali kao primarno i ništa drugo nije bilo važno, jer od novca koji je bio dobijen kroz privatizaciju se moglo i tekako izdvojiti deo tog novca da se investira primjer u nove škole, u opremu, da infrastruktura izgleda drugojačije i da onda te reči imaju svoju suštinu. Tada je otprilike... Dobro, ali tu smo gde smo danas. Znam, ali onda, tvrde... ali onda treba da budemo pošteni jedni prema drugim, pa da kažemo šta je pravi razlog štrajka. Da li pravi šta razlog... je pravi razlog štrajka? Pa sad, da budem iskren, kroz celo ove nedelje, koliko traje ovaj štrajk dela prosvete, ja pokušavam da dokučim šta je pravi razlog štrajka. Jer vlada je od početka rekla nekoliko po meni suštinskih stvari. Da ćemo učiniti sve da poboljšamo materijalni položaj zaposlenih, da ćemo učiniti sve da rešimo zahteve njihove, da smo mi suštinski prihvatili preko 90% stavova i da se priča cela vodi oko nekoliko procenata. Ali ministre, jedino ostaje kada ćete to da učinite. Ali mi to već činimo, oprostite. To je sada sporno. Ne, nije. Da li će oni dobiti povećanje plate i kada? Nije sporno, zato što mi stvari neke koje smo obećali već činimo. Međutim, stvarima koje činimo je zakon o budžetskom sistemu, ono prvo povećanje, to je već regulisano. Rekli smo da će drugo povećanje biti kada se utvrdi stanje ekonomsko posle prvog kvartala. Te pokazatelje moguće znati tek posle 20. aprila ove godine. I rekli smo da smo onda spremni, kada ti pokazatelji budu poznati, da potpišemo jedan aneks ili poseban protokol gde će se tačno znati koliko iznosi to povećanje. Ministre, uz uvažavanje zaista činjenice da postoji nesporna konfuzija i unutar sindikalnih organizacija i nejedinstvo sindikalnih organizacija. Morate da priznate da postoji, da su konfuzne poruke dolazile i od vlade. 2. februara ove godine ministarka, sada već bivša financija, je u razgovoru sa prosvetarima rekla mogli bismo da vam pronađemo u ekstra prihodima budžetskim 4 milijarde dinara za i da time zadovoljimo neke od vaših zahteva. Posle smo iz Ministarstva financija, iz vlade, dobili objašnjenje da taj višak koji će se pojaviti možda očekivani u aprilu neće biti namenjen samo prosvetarima, biće namenjen penzionerima i svima koji rade u javnoj službi. Moja koleginica, tada koleginica Dragutinović je to izrekla u jednoj televizijskoj emisiji i to je bila njena projekcija mogućih ekonomskih kretanja i priliva u budžet Republike Srbije novca. I u dogovoru sa sindikatima smo razgovarali i o tome i onda smo rekli, pošto je predsjednik vlade bio prisutan u jednom delu i koleginica Dragutinović i ja, naravno i ostale kolege, da je nemoguće utvrditi tako precizno koliko će biti priliv. I naravno treba voditi računa o celom javnom sektoru da se taj novac ravnomerno raspodeli u odnosu na one koji su korisnici budžeta. Od strane sindikata insistirano, verujte mi na reči insistirano, da ako ne možemo da kažemo koliko će tačno bilo, da upotrebljeno rečenice pogodbenog karaktera, da bude izvesno da će se nešto dobiti. I mi smo to uradili, to je sastavni deo protokola. Tada 2 sindikata su potpisala, 2 nisu, jedan nije želeo to već, odnosno nije imao odluku glavnog odbora, drugi nije bio prisutan, onda još jedan povukao i onda
onda smo sada opet na uslovno rečeno nekom početku. Zašto kažem uslovno rečeno? Zato što definitivno po ekonomskim pokazateljima iz decembra, januara i februara ove godine izvesno je da će biti povećanje plata, mimo, da kažem, da će biti povećanje plata kako stoji sada i da se to povećanje biće veće od onih 2,95% valjda koliko je utvrđeno zakonom o budžetskom sistemu, odnosno kroz tu projekciju, ali će se to znati tek oko 20. aprila ove godine. I sad se onda postavlja jedno suštinsko pitanje. Da li vlada treba da obeća sindikatima nešto što ne može da ispuni? Ja mislim ne. I mislim da je to jedan fair pristup. Da se ne može obećati nešto što se ne može učiniti. Ali vi ste više puta od početka štrajka koji traje 2 mjeseca i koji država ne može da iskontroliše već 2 mjeseca, vi ste više puta davali... Izvinite, šta to znači ne može da iskontroliše ako zaposleni koriste pravo na štrajk? Pa 34% škola vam štrajkuje. Ali zaposleni koriste pravo na štrajk, ubeđeni da na taj način... I rešenja nema, vi kao ministar niste u stanju da ponudite rešenje da ih vratite u učionice. Nije tačno, za rešenje uvek potrebno dvoje. Mi smo rešenje ponudili to više puta, mi smo čak i na razgovorima. Ali vi ste više puta za ova 2 mjeseca davali izjave, neće se pregovarati, pa onda posle nekoliko dana otvaramo pregovore. Nije tačno, nije tačno. I vi ste popuštali. Ne, izvinite, niste u pravu. Ja sam rekao, neće se pregovarati o povećanju novca dok ne budu poznati pokazati. Pa ja znam što sam govorio. A ostale stvari, kao što su jubilarne nagrade za 2009. 10. i 11. otpremnine, izmjena zakona o osnovnom sistemu obrazovanja i vaspitanja, posebni kolektivni ugovor, to je nešto što mi već radimo. Ministre, onda ste se, dok se još razgovaralo sa sindikatima i dok oni deo škola nesporno štrajkuju, odlučili na radikalnu meru, smanjenje zarada. Izvinite, niste u pravu. I tu je uneta dodatna konfuzija. Niste u pravu, izvinite, molim vas, kako to znači radikalnu meru? Pa smanjenje plata jeste prilično radikalno. Nije, to je poštovanje zakona koji kaže zaposlen ima pravo, kada je u štrajku, na sva prava iz radnog odnosa, ali taj zakon nije primenjen u slučaju štrajka policajaca, u slučaju štrajka zaposlenih u pravosuđu, u slučaju štrajka zdravstvenih radnika, primenjen je samo na prosvetari. Slušajte, da vam kažem nešto, ja samo znam da je... Prvo, ne znam koliko su ovi drugi štrajkovi trajali. Mesec dana u pravosuđu. Drugo, znam da su nađena neka rešenja. Treće, znam da je ovdje reč o poštovanju zakona i vremenu isplate ličnog dohotka. I ono što je za mene suštinsko, ja moram reći da sam od početka molio da se ne prekida nastava, da se omogući đacima da ide u školu i upozoravao prosvetare na moguće posljedice svojih odluka. I kada su još, čini mi se, 18. januara bili doneli odluku o štrajku s obustavom rada, ja sam rekao, ljudi, ako obustavite rad, to nije u skladu sa zakonom, država neće imati novca da vam treba, neće vam platiti. Oni su rekli, to nije vaš problem i nemojte da vršite mobbing, nemojte da vršite pritisak na nas, mi znamo šta radimo. Mi 19 godina već izlazimo na sličan način i 19 godina dobijamo šta hoćemo, dobit ćemo i ovaj put. I ja mislim da je tu jedna glavna, da kažem, razmimoženje, da je očigledno, neki ne shvataju, ili možda ja ne shvatam, da izlazak na ulicu i postavljanje zahteva je jedan od načina da se dođe do nekog rešenja, ali za rešenje moraju postavati dve strane. Moram da vas pitam, samo vrlo su mi važna dva pitanja, molim za kratak odgovor. Prvo je, roditelji nam se javljaju, kažu da ceh očigledno plaćaju đaci, naročito su zabrinuti oni koji imaju decu u 8. razredu osnovne škole, jer je ovo prva godina kada nemamo kvalifikacione ispite za srednju školu, oni će polagati malu maturu. Trebalo je da u martu ili aprilu polažu nekakav probni test. Biće probni, za sada sa stanovišta ishoda znanja koje đaci posjeduju. Ne postavlja se pitanje da li će biti male mature. Ukoliko neki problema bude, mi ćemo reagovati. Naravno, nećemo dozvoliti da se ovo prevali preko leđa deca i da bude na njih u štetu. I na kraju vas molim da prokomentarišete, vi ste profesor na Megatrendu. Kako vi komentarišete kao ministar prosvete i nauke poziv završi Megatrend i pali? Pa moram reći da sam pitan od strane jedne vaše koleginice prekjuče i rekao sam da treba pitati za sadržaj poruke vlasnika, da sam ja nastavnik koji izvodi nastavu i pita studenti i ne mešam se u državnu politiku kuće, a da je moj stav apsolutno da studenti treba da ostanu u Srbiji. Vi ste zvali, kažu u Megatrendu, zvali ste da tražite pojašnjenje za ovaj tako je. I razgovarao sam... Jel vi verujete da ovo znači pali iz Londona za Beograd, a ne iz Beograda za Londona? Vi me pitate za moj stav. Moj stav je apsolutno da
deca treba da ostanu u Srbiji, da završe i da svoje znanje iskoriste na dobro i Srbiji. Od strane vlasnika, gospodina Jovanovića, sam dobio uveravanje da je to deo jedne kampanje koja ima više sadržaja i da je ovo početak kampanje i da će se kroz narednih dana, da kažemo, objasniti sadržaj ovog. Ja sam rekao, moj lični stav je apsolutno da deca treba da ostanu ovde. I da ovo treba da se promeni. I da, apsolutno. I to sam saopštio gospodinu Jovanoviću i on me uveravao da će tako biti narednih dana i danas sam s njim ponovo razgovarao i obavestio me da kažem da je dao više izjava medijima u kojem pojašnjava svoj stav. Inače, ja ne mogu biti za politiku bilo kog fakulteta, da kažem, u toj meri odgovoran. Hvala što ste bili gost večer.